Prezadovoljan sam, dobio sam tih 50%, rešavam problem grejne sezone. Akcija mi se veoma dopada, hvala lepoj državi i gradu. Menjaću celu stolariju jer već je stara od 87. godine, tako da ću morati sve da promenim kompletno u celom stanu. Čestitam vam na upornosti, na svem onome što ste uradili da dobijete ovu pomoć. Podsjetit ću vas da vaše komšije takođe obavestite da mogu da učestvuju na ovom konkursu. Mi ćemo sutra u Beogradu potpisati novi sporazum o energetskoj efikasnosti, tako da ćemo sa novih 50 miliona subvencionisati sve one vaše ideje koje možda ovoga puta nisu ispunjene, da već iduće godine imate nove prozore, nove fasade, toplotne pumpe ili možda solare, zašto da ne. Okrećemo se alternativnim izvorima energije.